Pozdrav drugari, evo vreme je za prvi kontrolni tretman sublimacijom, oksalnom kiselinom. U stvari, vreme je već bilo nešto ranije, prvi minusi su bili pre možda nedelju dana ovde kod mene, međutim ja nisam mogao zbog obaveza i sada sam malo zakasnio. Pčela je aktivna, košnice se zagrevaju, bit će lep dan, ali to neće baš puno da utiče na uspešnost kontrolnog tretmana, iz razloga što je upravo to kontrolni, nije onaj završni. Završni će biti kada procenim da je i vreme kako treba odgovarajuće, znači klube ne sme da bude ni mnogo zbijeno i tvrdo, a ne sme da bude ni previše rastresito, iako je ova druga varijanta bolja za sublimaciju, pa boga mi i za nakapavanje oksalne kiseline. Elem, da ne dužim, kratak video, na oplodnoj stanici krećem da radim. Još jednom, mada sam to već snimao, šta je potrebno? Potrebna je oksalna kiselina, aparat, odnosno sublimator, i zaštitna maska. Znači, zaštitna maska, ovo ste već viđali na mom kanalu, tako da neću da ponavljam. Naravno, potrebno je još nešto. Potrebne su i krpe, odnosno sunđeri, kojima treba da zatvorite ulaz, da bi pare, odnosno sublimat oksalne kiseline ostao u košnici. Sad ja više nemam tu šta da pričam. Kratak video, bacite pogled i idemo dalje.
Čuva zdravlje. Sve miriše na oksalne. Nisam ni primetio. Ok, drugari, drugarice moje, kolegi i koleginice moje, ljubitelji pasa svih rasa i ovakvih maza, ne maži me više. To bi ukratko... Gde si upao u vodu? Išao si u baru neku, a? Pa kako sada te pustim u auto? Kaj na što ličiš? To bi ukratko bilo to. To je kontrolno tretiranje. Naredno je, verovatno tamo u novembru, neki dan novembra. Volim ja tebe, pa te ne napadam. Ajde, beži. Pozdravljam vas i vidimo se. Ćao.